let's go! Pa evo, se da vez... Jel, zjetlo, ovo mi posjeća ovako ko Left 4 Dead-u, evo te. Pa da. Ti Left 4 Dead-u. Ovo mapu znam. Gledao sam ono... Pusti ne znam ni ja nego... Gledao sam u trailer da nekom je bio čumete u gameplay. Gledao Dead Mars. Šta je što? Ovo je ili? A moramo da ga vodimo, valjda. Ovo se napio, gotovo, ovo je bljuzgao, polega. Polega. Pija duro jedna. Ajde, idi. Ajde, moramo da ga vodimo, escort je pilot, moramo da ga eskortiramo, brate. Šta, da mu damo pivo? E, ne, trebamo da mu damo medu. Ne, da ga eskortiramo. Šta, ovo medu? Šta je ovo pakovanje? Možeš da otvoriš. Vidio sam da ne ide. E, ali oni izgleda da ne smiju da ga ubijedu. Ajde. A mora ga prati. Evo ga, našao sam je nešto, evo ga, našao sam je nešto. Ajde, pijadoru, staj. Kokain, brate. Sam našao ovde. Još ti idu tamo? Jao, frame dropovi. Gde ovo? Alo, ja ne vidim nikog. Gde je ovo pijandora? Aha, evo gore. Ajmo ga idu tamo gore. Jao, evo te pijandoru moramo pa da. A mi moramo sad da ga pratimo do tamo. Da ga otpratimo. A dok ide on, pravo ide. Ej, šta je ovo? Uva sam ga šutnuo. Pazi ovo, zipline. E, pa nisam to ni hteo, brate, sad što sam u najgoroj nevolji. Kako si ti popratao? Pazi ovo. A odakle tebi ko zove Igore Torba neka? Ti mi Torba. A ovdje ja to. Zato sam uzao kokain od onda. Ugre to moćno je. Trebamo 5 minuta. Igore, pogledaj za tebe, iza tebe. A znam, igrate se dok mene tu ubiva. A joj, pa gde ide ovaj lik? Nemam pojma. Moće ovde, u drugo pivo. Ovde da mraz. Evo jelka ovde. Radio neko. Lepo izgleda jelka. Aaaa. E, evo vam ovo, jel imate vi ovo ovde? Ko je? Šta? Ovo ovde, vidiš ovo. Jel možeš da uzmeš ovo? Uza? Evo. Ja ne mogu. Aaa, okej. I uzu Igor, samo jedan može znači da uzme. A šta je to? U stvari dobio sam ja to, okej, kontam. Pa gde znam neki, ne znam ja šta je to. Pišite nam u komentarima, ako vi znate šta je to bilo. Ja sam uzio kokain od dole, brate, u torbi. Pa šta će se nadrogiraš sad? A da? Što ti igraš? Da putješ ove. Ja uzao sam zipline, brate. Oooo! Evo ga armor, brate. Take ammo, brate, sam naš. Gde? Ovde, da li je to ammo? Ammo, ne, ovo jeste. Dođite do mene. Pazi, ovo flare-ove moramo da stavljamo. Moramo da čekamo na heliša. Niko me ne vidi. Ja sam preko puta vas, niko me ne vidi, brate. Samo roka. Ubiće mi jebote. Ubiće me! Pa dođi, bre. Jao, kako ozivao. Gde su, bre? Napolju su vam. Dođi se jedna ovde, tu niko ne vidi. Alazi ću, evo, nemoj dođi još. Evo. Sad dolaze ovude, brate. Prvi su dolaze ili kod vas. Pa vidjeli te? Pa da. Odakle me ovaj puca jebate? On se ovde spawnuo, brate, iz ništa je došao. Jade, pomozite mi ako možete. Viši kako je signalo tebe. Ja ne mogu da pucam, nažalost. Joj, uzde mi. Idu sad za van. Da pobegamo odavde. Oni su se ovde, oni se ovde spawnuju, brate, da bežimo odavde. Ovde je baš žeznuta situacija. A, sve se gubi. Ajoj. Ja sam pa. Nemojte doći. Ma brate, ja ne mogu da ih pogodim nikako. Evo, pomažem ti gore. Pa pucam ih, ali brate, jako ih hvala. Dobro, evo se pomoći. Hvala. E, moramo tamo gore, brate, iz ništa se spawnuje. Ma da, ali ajde idemo ovo gore, brate, što čekamo više ovde. Pa da, moramo njega prvo da vodimo. Moramo njega? Pa da, da vodimo tamo gore, on ide sam, valjda. Ojoj. E, evo vam, kako ćemo tamo gore, vode? Medik ovde. Daj ga, povraća. E, mamu lopze.
Baš glupa, mapa je sve otvoreno, brate, ne možeš da se štekaš. Evo vam medic. Aj, daj. Zostaneš tu, a možda uzmeš tu pas? Ne može. A samo dvoje mogu da uzimaju. Evo spusti se u helikopter. Ajde ustane, bre. Ajde ustaj. Ajde, pijaću kako bih sad pogodio. Ja se ga ušli. Da. I to je to bilo samo. Ne vrem. Koliko helta ti uzima i ovo je helz. O da. A zato treba da se napuni armor. Roka bre ovo. A uzmem ja pušku lepo, šta si ja. Ajde bre. Pušta ti heliš ti. Jo, nemoj na merdiv da ga pili. Ne, ljudi, on će, znam šta će biti, on će samo da ode mi. Kako zna da merdiv ne ide, a? Uuu, veleđe. Sve, sam ti rekao, samo će njega odnesi. Brate, ovo nema gdje da štaka. O, brate, ne mogu ništa da pogodim ovdje, šta mi je? Evo ga kutije. Gledaj ovo, evo, gledaj, gotov sam. Ne znam odakle me roka, evo sam kod tebe, languše. Čekaj. Ajde, pomaži ti. Evo, pomažemo ja, ti što ću ti. Evo to ne može šanse, evo ti ne znaš ovo, dakle te roke, hvala. Pa to, da. Koji se rope pas? Okej, moramo tamo. Ne, evo je sad municija. Evo, uzeo sam je već ovo. Flare kao, a sad je bio tu helikopter. Ne razumim. Čekaj, gdje, gdje moramo? Biš ti odavde, biš ti odavde, biš ti odavde. Biti, biti, biti! Mnogo ih je. Mnogo, bro. Mnogo, mnogo. A nema nekde municija da se uzme. Pa čekaj malo, gdje mi moramo sad? A moramo da čekamo na Keliša. Pa da. Da. O, samo medli. A kakvi su ono paketići tamo? Te uzimajte paketići, možeš dobiti municiju, health i tako i to. Gdje su paketići? Pa oni paketići, nemaj. Čak tamo negde bogu iza nogu. A gdje vidite te paketiće? Neee, snajper, aj požurite do mene nekako ako možete. Trčim. Ja pazi ga, nemo, nisam ga ubio. Vidiš tamo ono žuto, ono, tu sam teo da vidim šta je. Aj požurite. Pa, i tebe je ubio. Jeee. Gdje živi insane-a, Igore? Trši me, evo. Gdje si? 20 sekunde. Ali sagni se, brate, pazi, pazi za snaj, brate. Pazi, Rocky, Rocky, nažalost, ja sam gotov. A, brate, ovo je John Wick, on ništa ne zna. Evo, ne, ja sam gotov, isto, ja sam isto gotov. Kokain se dobio. A, ostavi, ostani tu, brate, evo ti ga tamo. Ne, viš munici. Ostani tu, brate. A joj, pa imaš pištolj, imaš za pištolj. Jedan ga imaš, ali. Pa šta, ti Igor, Steam Sense je oživeo, super. Da, oživeo sam ga ja. Evo ga helikopter. Gde? Evo ga, Isen, drži, pa idi tamo, ček, idi prvo pokopi ono tamo što je u sanduku. Nemoj, Isen, nemoj, ginut. Evo, gospod, Isen. Aj, dobro. Ok, uspili smo. Uspili smo. Za 10 minuta pječkali sve, to je uzeli. Kukajin i to. Ali malo pare smo dobili. Ja sam dobio, da ti kažem. Čekaj, ne. Pa mi delimo to. 39.000. 39.000 smo dobili. Evo sad level. Ja tek, ja nula level, evo. Ja se ću osmi sad biti. Sad si dobio valjda prvi. Sad ću vidimo. Evo, sedmi, osmi level. Ja sam na deveti. Drugi, treći. Ja sam na 8.5. Treći. Evo da vidimo karte. A odaberite neku kartu. Ovu. Ajde, ja ću ovu sredinu. Ajde, ja ću, evo, zabra smo u sredinu. Oboje smo, svi smo odabrali sredinu. Evo, shotgun. Ja sam dobio neki experience. U, dobio si experience, a, 2000. Ja, shotgun. Ajde, izaberi. Ajde, izaberi kartu, samo stisnijem. A u, koliko to dugo traje, brate, maska. Maska. Ne, tu sam ja dobio shotgun, gotov weapon mod. Ali za shotgun, ali ja nemam shotgun. Ništa, ajmo dalje.
Ajmo. Ništa ljudi, to je bilo to! I dobio sam neku novu pušku. Možemo ono da snimamo i da katujemo na misijama, brate. Da se ne pozdravljamo. Ja radim. Smor. Ok, pa ajmo da nastavimo. Lift is lobby, čekaj. Choose new contract, a kako sad da, moram sad da lifujem.